Za ovu torticu prvo ćemo pripremati koricu i potrebno nam je 3 cijela jaja, 3 kašike kristal šećera, 2 kašike kakao, 1 kašika mekog brašna i 5 grama praška za pecivo. Prvo ćemo razdvojiti belanca od žumanaca. Zatim ćemo belanca umutiti uz dodavanje šećera. Pošto smo umutili belanca, dodat ćemo žumanca i opet sve zajedno umutiti. Zatim dodajemo 2 kašike kakao i 1 kašiku brašna i 5 grama ili pola kesice praška za pecivo. Sad ćemo sve to zajedno žicom sjediniti. Još sve spatulom ovako zajedno izmešamo i masa za koricu nam je gotova. Uzet ćemo jedan kalup, ovaj je prečnika 26 cm, u njega smo stavili papir za pečenje, a ivicu smo namazali uljem. Sad ćemo ovdje istresti celu ovu masu za koru, a dok ovo radimo, reno nam se zagreva na 180 stepeni. I koricu nosimo da se peče. Korica nam se ispekla, pekli smo je 20 minuta i sad ćemo je nožem malo odvojiti od ivica, tamo gde se zalepila, pa ćemo ovaj obruč skinuti. I koricu ćemo odmah skinuti sa ovog pleha i ostaviti ovdje da se ohladi. Ovo smo radili da nam se malo brže korica ohladi. Inače možete da ih ostavite u plehu. E sad, za filove potrebno nam je 500 ml slatke pavlake. Možete da koristite ovu biljnu zaslađenu. 500 grama bilo kojeg krem sira. U ovom slučaju je to ABC, pošto je on neslan i najneutralnije. Može da se koristi i mascarpone. 200 grama šećera u prahu ili po ukusu. Znači možete da stavite manje. Ovdje imamo 150 grama crne čokolade, 160 grama mlečne i 160 grama bele čokolade. I sad što imamo 160 grama, zato što je čokolada mlečna 80 grama, pa sada ne bi odvajala tih 10 grama, po 160 je. Prvo što ćemo da uradimo je da ove 3 vrste čokolade otopimo. E sad, pošto smo čokolade otopili, pravit ćemo bazu. U jednu posudu stavit ćemo krem sir. I krem siru dodajemo šećer u prahu. Znači, količina šećera u prahu može biti po ukusu. I sad ćemo mi to sve zajedno sjediniti. E sad, pošto smo ovo uradili, u drugu posudu sipamo slatku pavlaku. Pa ćemo i nju umutiti, ali mikserom. Pošto smo slatku pavlaku umutili, dodajemo ovu masu sa krem sirom. Ako vam se desi da slatku pavlaku premutite, slobodno sipajte mleko. I sad zajedno ove dve mase sjedinjujemo. Mešamo ovako spatulom, da nam se što više krem sira spoji sa slatkom pavlakom i da nam se ne bi desilo to da nam se zgusne, pa ćemo pred kraj samo malo umutiti mikserom. Znači, samo kratko. Dobijenu masu delimo na 3 približno jednaka dela. I sad u svaki ovaj deo dodajemo ovu otopljenu i prohlađenu čokoladu. Sad ćemo svaki ovaj deo posebno da spojimo sa čokoladom, pa ćemo tortu filovati. Dok smo mi sve ove filove pripremili, korica se ohladila, možete da je vratite ovako nazad u kalup, a i ne morate. Filovi su dovoljno čvrsti pa će da stoje na samoj korici. Koricu premažite sa malo mleka. Pošto korica upije ovo mleko, nanosimo filove. Krećemo od ovog najtamnijeg. Na ovaj tamni ide ovaj svetli deo. I na kraju ovaj beli.
nosimo tortu na hlađenje.